Na današnjem času radit ćemo nastavak prethodne lekcije koja je vezana za tražnju, znači radili smo o pojmu tražnje, pa ćemo danas nešto vidjeti o faktorima koji utiču na tražnju. Znači za danas faktori koji utiču na tražnju. Ono što bi danas trebali da znamo jeste da napravimo razliku između osnovnog faktora i ostalih faktora koji utiču na tražnju. Zatim da vidimo šta je to elastičnost tražnje i da znamo, da objasnimo uticaj ostalih faktora. Znači, objašnjenje uticaja faktora. Pa ćemo krenuti. Za početak, prošlog časa smo pričali, crtali smo grafik tražnje i rekli smo da je najbitniji faktor i osnovni faktor koji utiče na tražnju cijena. Tako, shodno tome, osnovni faktor koji utiče na tražnju je cena. Mi u ekonomiji, da bi to lakše objasnili, znači zanemarujemo ostale faktore, je li tako? Pa pokušavamo da objasnimo samo na osnovu uticaja cene na tražnju. Međutim, moramo da uzmemo u obzir da i ostali faktori u velikoj meri deluju na tražnju. Ostali faktori koji deluju na tražnju. Mi smo ove ostale faktore radili prošle godine kad smo radili ukupan prihod. I tad su isto bili faktori koji su bili vezani za tražnju. I ova lekcija je gotovo preslikana kao ona koju smo radili kao prošle godine. Znači, koji su to faktori? Šta to najprije? Od čega? Tako je. Prvo, pre svega od dohotka, je li tako? Dohodak. I sama tražnja je vezana za dohodak, odnosno spremnost da nešto kupite, je li tako? Zatim, šta smo još rekli? Dobro. Ajmo, ukusi, odnosno preferencije potrošača. Očekivanja. Šta smo još rekli? Postoje oni neki proizvodi koji su, kako se zovu? Dobro, tako, supstituti i komplementi, broj stanovnika, odnosno veličina tržišta. E sad, možda nisu baš onim redom poređani kako i u knjizi, ja volim da budu onako, nema veze, vi ste ih tako nabrojali pa smo ih tako i napisali, je li tako? E sad, idemo dalje. Krenut ćemo prvo od cene, je li tako? Vratit ćemo se na cenu kao osnovni faktor. Što se tiče same tražnje, cena pre svega utiče na tražnju. I rekli smo zakon tražnje, kako? Kada cena raste, tražnja opada i obrnuto, je li tako? Kada cena pada, tražnja raste. Dobro. E, sve to u velikoj meri zavisi od elastičnosti tražnje. Šta je u stvari elastičnost tražnje? Elastičnost tražnje nam pokazuje koliko će se procentualno promeniti tražnja ako se cena promeni za 1%. Znači, koliko koliko će se procentualno, aj mogu staviti ovako, procentualno promeniti tražnja ako se cena promeni za 1%. E sad, ovo tražnja i ovo meni nekako više u nekoj literaturi stoji tražena količina i onda mi to nekako malo prirodnije da znam da se to menja u količini. Za elastičnost tražnje vrlo bitan je onaj koeficijent kog smo prošle godine pominjali, to je koeficijent cenovne elastičnosti tražnje. Znači u ovom slučaju gledamo samo cenovnu elastičnost tražnje. Postoji neke druge elastičnosti tražnje kao što je na primjer dohodovna elastičnost tražnje. Mi sad ovde posmatramo cenovnu elastičnost tražnje. Znači elastičnost tražnje biće jednaka. E sećate se kako smo prošle godine stavljali znak minus. Zašto smo stavljali znak minus? Sećate se toga, on nam u praksi ne igra nikakvu ulogu, jel tako, mi ga zanemarujemo, ali stavljamo ga zašto? Zašto smo stavljali ovo minus? Već sam rekao na početku, šta nam on pokazuje? Kako glasi zakon tražnje? Zato što veličine idu u suprotnim smerovima, zato što stoji taj znak minus. A jel može elastičnost da bude negativna? Ne može, ne može. Pa onda imamo ovde procentualna promena. Rekli smo ovo delta je promena, jel tako? Pišemo delta promena ili razlika, kako vam je lakše. Promena. Procentualna promena tražnje, jel tako? Kroz procentualna promena cene. I sad, ako se vratimo na to, pogledajte. Znači, ako se vratimo na definiciju, da bi lakše upamtili definiciju. Definicija kaže koliko će se promeniti tražnja, koliko će se procentualno promeniti tražnja, ako se ovde promeni za 1%. E sad, na osnovu ovoga razlikujemo tri vrste elastičnosti tražnje. Znači, pre svega, tražnja može biti elastična. Možemo, ajmo tako da odvojimo. Elastična, neelastična i može biti jedinično elastična. Pa onda znamo kako beše. Kad je elastična, veći od 1. Dobro, ako je neelastična, treba da bude manji od 1. I ako je jedinično elastična, trebalo bi da bude jednak jedinici. Elastična tražnja, odnosno kada je koeficijent elastičnosti veći od 1. Elastična tražnja je karakteristična za neke proizvode kojih možemo da se odreknemo. Znači za neke, ajde da kažemo, skupocene proizvode. Da, to nije karakteristično za hleb i mleko, je li tako? Ovo je karakteristično za skupocene proizvode. Šta to znači? Ako se poraste cena, mi ćemo da se odreknemo kupovine tog proizvoda. Za razliku od elastične tražnje, neelastična tražnja je vezana za proizvode koji se svakodnevno kupuju. Tako. Znači, kod ovih proizvoda značajna promena cene neće uticati na promenu tražene količine. Šta to znači? Ako se cena hleba poveća sa 50 na 70 dinara, da li ćemo se odreći kupovine hleba? Nećemo, kupovat ćemo gotovo u istoj meri kao što smo kupovali i ranije. Je li to u redu? Dobro. Znači, u ovom delu imali smo osnovni faktor, e sada ćemo pričati o ostalim faktorima. Znači, ostali faktori, mi smo ih malo prenabrojali, pa ćemo ih i tim redom i objasniti. Krećemo prvo od dohotka. Šta je u stvari dohodak? Koliko možemo platiti. Dobro, koliko možemo da platimo, a dohodak je u stvari neka naša zarada, je li tako? Odnosno, ako vam je tako lakše, neki naš budžet koji imamo, lični budžet, je li tako? E od toga zavisi i kako će se ponašati tražnja. Ako imamo veći dohodak, onda će i tražnja biti veća. Ako imamo manji dohodak, onda će i tražnja biti manja. Naravno, to znači da smo mi spremni da se toga odreknemo, ali to u značajnoj meri zavisi da li mi to hoćemo ili nećemo. Opet je tu priča. Znači, ako je dohodak veći, onda je i tražnja veća. Je li tako? I obrnuto. Možemo da ostavimo i obrnuto. Evo. Drugi faktor koji utiče jesu ukusi ili preferencije potrošača. Preferencije, sklonosti, kako hoćete. To u velikoj meri opredeljuje i tražnju za proizvodima. Ako smo mi već imamo neku, tu su neke lični stavovi i navike koje imamo u životu, ako smo navikli da kupujemo, tako je, ako dolazi do promene cene koja nije značajna, mi ćemo i dalje kupovati određene brendove proizvoda koje smo kupovali i do sada. Ovde što se tiče ukusa i preferencija, zadatak prodavaca jeste pre svega da utiču na tu neku promenu stavova, odnosno da vas od nečega odviknu. Kako to rade? Preko čega? Šta koriste? Šta je to? Šta to koriste da bi promenili neke stavove, navike potrošača? To je ta reklama, sve zajedno zove se... Tako... Znači, marketing u najvećoj meri opredeljuje ponašanje potrošača. Evo, gledajte sada, mesec novembar. Šta je sad aktualno? Taj crni petak do ovde više. Znači, taj crni petak i kod nas nije ni postojao do pre 3-4 godine. E, od pre 3-4 godine sad su i oni neki crni petak. To nema veze uopšte. Crni petak, znate šta je crni petak? Prodavali crnočku rastu. To je vezano za Thanksgiving, za taj Thanksgiving Day, taj neki poslednji petak u mesecu novembru, koji nema veze sa nama. Ali dobro, to su iskoristili u marketinške svrhe kako bi povećali prodaju. Deda Mraz, 1800 i neke godine izmišljen. Coca-Cola. To je sve samo kako bi se povećala tražnja za proizvodima, odnosno kako bi se povećala prodaja. To vam je to, klasičan marketing. E sad. Šta imamo dalje? Očekivanje. E sad, očekivanja, koliko tamo piše, mogu da budu vezana pre svega za dohodak i za cenu. Ako tako gledamo, ako očekujemo, ako želimo nešto da kupimo u ovom trenutku, i ako očekujemo da će nam deda iz Amerike poslati, ne znam, $1000 za taj iPhone glupavi, da li ćemo mi to kupiti odmah? Ste sigurni? Odmah ćemo kupiti, zato što očekujemo da će nam deda odmah posle toga u kratkom roku poslati. Druga stvar, to je znači što se tiče dohotka. Ako očekujemo neki priliv, mi možemo da planiramo da sada krenemo sa potrošnjom, je li tako? A da to nadoknadimo. Ako očekujemo da će se cena tog iPhone-a, šta je sad, 12-ica, 13-ica, ne znam koja je već, u knjigama je neka 5-ica, zastarala već, je li tako? 12-ica, 13-ica, ako očekujemo da će se u narednih mesec dana smanjiti cena tog proizvoda, hoćemo li trošiti sada? Ne. Znači, ostavit ćemo potrošnju za neki budući period, pošto očekujemo da će se cena proizvoda smanjiti. Je li to u redu? Vidite kako utiče na tražnju. Idemo dalje. Supstituti i komplementi. Supstituti su proizvodi koji se međusobno zamenjuju u potrošnji. Znači, proizvodi koji se međusobno zamenjuju u potrošnji. Zamenjuju potrošnji. Najpoznatiji primer stogodišnji je iPhone i Samsung. Dobro, to je neki novi, to je updateovani primer. A najpoznatiji primer je maslac. Tako, i margarin. Hoćemo to da vidimo šta će se desiti. Ako se poveća cena maslaca, šta će se desiti sa tražnjom za maslacem? Ali će se zato? Tako, tako. Dobro. Komplementi. Su proizvodi koji se međusobno, ovi su bili koji se međusobno zamenjuju, jel tako? A ovi su koji se međusobno tako dopunjuju u potrošnji. Tako. Proizvodi koji se međusobno dopunjuju u potrošnji. Znači, ključna reč je ovde dopunjuju. I primer proizvoda koji se međusobno dopunjuju, rekao smo, je li tako, burek i jogurt. Burek i jogurt. Dobro, ajmo sad da vidimo šta će se desiti sa tražnjom. Ako se poveća cena bureka, za oba. Za oba. Znači, ako se, kako rekao smo? Ako se smanji cena bureka, da. Tako je. Ako se smanji cena bureka, povećat će se tražnja i za burekom i za jogurtom. I obrnuto. Ako se poveća cena bureka, smanjuje se tražnja i za burekom i za jogurtom. I ostalo je poslednje, je li tako? Broj stanovnika ili veličina tržišta, tu je bar lako. Više stanovnika, veća tražnja. Manje stanovnika, manje tražnja. Opet je sad kod nas aktuelan šta se dešavalo u poslednjih mesec dana. Pa dobro, osim svašta, ono kao najbitnije što se dešava jednom u 10 godina. Popis, tako je. Rađen je popis, pa po nekim projekcijama popisa Srbija imala koliko stanovnika? 7 i nešto, je li tako? sad će imati negde oko 6,5 miliona stanovnika. I šta se dešava sa tražnjom? Tako, manje ljudi, manja tražnja. Eto, to bi trebalo da bude što se tiče elastičnosti tražnje i faktora koji utiču na tražnju. Ostalih faktora i osnovnog faktora. Da se još jednom vratimo, šta bi trebali da znamo? Na kraju trebali bi da znamo koji je osnovni faktor koji utiče, da nabrojimo koji su ostali faktori, da definišemo elastičnost tražnje, da znamo kako da izračunamo elastičnost tražnje, da znamo kakva može biti elastičnost tražnje, je li tako? Neelastična, elastična i jedinično elastična, i da objasnimo kako svaki od faktora pojedinačno utiče na samu tražnju. Eto, to bi bilo to za danas. Toliko. Još nešto. Pozvao bih ostale da se prijave na kanal, pošto mi se đaci baš i ne prijavljaju, njih to slabo zanima. Ja sam njima dosadan. Uglavnom se prijavljuju studenti i prijavljuju se onome kome to treba trenutno. Đake to ne zanima. Njih zanima da li će da pojedu burek i jogurt, da li će da idu na veliki odmor, kad će da bude 11.11. pa da ne idu u školu. Eto, to je, toliko.